Demokratska stranka i Bojan Pajtić su probali da isfabrikuju aferu iz političkih razloga. Izneli su kvazi dokaze i lažne tvrdnje, rekao je ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić, na tvrdnje te stranke da je Elektromreža Srbije probala da reketira kompaniju Continental Wind Srbija. Odgovorno tvrdim da je reč o projektu koji je vođen u potpunosti u skladu sa zakonom Republike Srbije, da je reč o projektu koji je od samog početka definisan kao značajan projekat za koji postoje jasne procedure i na koji niko nije mogao da utiče. Danima traje polemika među predstavnika vlasti i Pajtića, koji tvrdi da je prisluškivan njegov razgovor sa Lidijom Udovički, u kojem ona govori da direktor Elektromreža Srbije Nikola Petrović ucenjuje ovu američku kompaniju. Petrović je pozvao Pajtića i Lidiju Udovički da zajedno idu na detektor laži. Pozivam gospođu Lidiju Udovički da se javi ukoliko nije na nekoj drugoj planeti, telefonom, mailom, pismom, video linkom, bilo kako, i da kaže kad je ona to mene upoznala i kad sam ja bilo šta od nje tražio. Ana Brnabić je rekla da od ovog jutra nije više direktor Continental Wind Srbije jer je dala ostavku. Kako je objasnila, ona je smatrala da treba se pojavi u javnosti i objasni šta se dešava, dok rukovodstvo kompanije veruje da su bila dovoljna dosadašnja saopštenja. Ona je rekla se mailom čula sa Lidijom Udovički, ali da je nije pitala o razgovoru sa Pajtićem. Uopšte me ne zanima da li je ona imala taj razgovor i šta je pričala, zato što je taj razgovor, ako ga je bilo, kada ga je bilo, pošto opet ja ne postoji ništa na šta ja mogu na taj razgovor, ništa ni kad se desio, šta, ali to je sve, mislim, to su njene privatne stvari, tako da mene te privatne stvari ne zanimaju. Ako ona hoće, neka se javi, neka objasni, demantuje, potvrdi, ne znam, ali to nije stvar, to nema nikakve veze sa firmom Continental Wind. Prema njenim rečima, Udovički je zloupotrebila ovlašćenje kada se kao country menadžer obraćala Elektromreži Srbije prošle godine, jer u tom trenutku to više nije bila.